Od ponedeljka u Nišu zbog vraćanja đaka u školske klupe počeće da se primenjuje zimski red vožnje na linijama gradskog prevoza. Kako navodi iz Direkcije za javni gradski prevoz, izmenjeni red vožnje od sutra će biti dostupan na njihovom sajtu. To je nekih maksimalno 10% razlike u broju polazaka, s tim što su prvi polasci jutarnji, kao i kasni polasci za prevoz radnika i poslednji polasci tokom jednog dana zadržani. Što se tiče prigradskih linija, tu je situacija malo drugačija. Tu su, da kažem, bukvalno ukinuti pojedini polasci koji nisu bitni. To su polasci van špica ili negde neki večernji polasci koji odudaraju od nekih, da kažem, standardnih potreba građana. Zbog snežnih padavina tokom noći jutro su bile skraćene pojedine prigradske linije, ali se očekuje da će saobraćaj biti normalizovan do kraja dana. Jeste da je noćas padao sneg, bilo je malo problema jutros u predelu Sićeva, Ostrovice, Ravnog Dola i Bancareva. Tako da mogu da kažem, ekipe su trenutno na terenu, rešava se taj problem. Linije će biti, da kažem, uspostavljene u celosti u toku dana, u toku prepodneva, tako da neće imati drugih problema. Što se tiče nedelji za nas, nije bilo nikakvih problema, mogu da kažem. Intenzitet saobraćaja je smanjen, obzirom da je januar mesec, prošli su praznici, tako da bukvalno je realizacija javnog prevoza u toku protekle nedelje bila, da kažem, nešto ispod 100%. Bukvalno polazak ili dva dnevno nije realizovan. Iz direkcije dodaju da nije bilo tehničkih problema na vozilima prethodnih dana, niti u saobraćaju. Dodaju da se propisane epidemiološke mere poštuju u autobusima.